objasnim taj kontakt sa podlogom koji se obavlja preko stopala. Stopalo ima petu, ima prednji dio stopala i ima to celo stopalo kako stoji. Sad gledajte šta se dešava. Stojimo ovdje u kibadaču. Ima vežba koja kaže zuki ovdje, sredina zuki, zuki na stranu. I ja sad gledam ljude koji to radi jako, jako brzo. Ja to ne mogu tako da uradim. Ali kada hoće da završi udarac jako zuki tamo da bi bili brzi, gledajte sad malo moja stopala što se dešava. Njima se prebaci težište na prednji dio stopala i ovo se dešava. I ovo se dešava. Pam, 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 pam. I onda se ovo dešava jako brzo. Ovo je stvarno brzo. Hop, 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 hop. I na jedni ušaj, to je stvarno jako brzo, ali ja sam sve zamolio. I naravno kimono puca, ali pitanje je sada koliko ja stvarno energije koje proizvodim. Koliki je transfer te energije? Prema tome, ako hoću da budem darke, to što ja radim ovako, neće da budu. Samo ako sednem dole i pritisnem preko celog stopala, a možda malo više na petu, će uzrokovati ovo. Tako da ja ovu tehniku radim, tako što preko pete, snimajte stopalo, preko pete guram ovu nogu, i onda radim zuki. Također se preko pete vraćam i preko pete trebam. Znači, nema ovoga, jer to meni znači da ja nemam kontakt sa podlogom. Dakle, u svakom trenutku ja imam dobar kontakt sa podlogom preko peta. Gdje to možemo da vidimo? Pa u kat. Recimo, kad imamo kat u hian shugan, posle ovog elementa, ovdje, i sad imamo zadnju nogu koja se često podigne ovako ili se vrati ovdje da bih se ja brzo okrenuo. To je pogrešno. Imam dobar kontakt s onom, preko te noge se okrećem i idem naprijed. Kada recimo sam ukatio ovdje i hoće se okrenuti na ovu stranu, obično se ljudima dešava da ovdje radim pokret ovako, a onda na prstima pet izlazi nazad. To znači da ja nisam konstantno u kontaktu sa podlogom. Ako sam konstantno u kontaktu sa podlogom, onda je okret na već i na jednu i na drugu stranu. Zašto mi je taj kontakt potreban? Pa zato što ću sa njim, kada budemo u kontakt, treba mi kontakt sa podlogom. To mi treba. E, iz tog razloga moram stalno da pokušam da budem u kontaktu, kao trening. Naš karate je u stvari martial art, borilačka veština, borilačka umjetnost u kome mi razvijamo nešto se zove ozbiljno oružje ili oružje. A tank je nešto kao tako. Prema tome nikad niste vidjeli tank da odskače ili slona koji skače. Oni su teški i pomeraju sve oko sebe. Osim.